ljudi, dobrodošli na epizodu Captain Steel, evo nas ponovo nakon 2-3 dana pauze, ponovo stijamo i kao što možete vidjeti promijenio sam ime na Clash Royale, više ne zovem se Andralin već Pablo Escobar. Ok, znači danas otvaramo clan chest, prošli clan chest, izvidite što nisam snimao, ali bio je bezredan, bilo je 9 od 10, znači nismo skupili ceo clan chest. Jer klan nije bio aktivan, a ušao sam u drugi, tako da su ovi skupili na brzaka. Sada volio bi da dobijem neku karticu, samo da nije duplikat, na primjer Ice Wizard da sam dobio u clan chestu i to je bio duplikat, mislim, volio bi da dobijem, sad šta znam, Lava Hound ili Princeza i Electro Wizard, znači, a ovako od Epic volio bi da dobijem Executionera, ali od legendarnih, znači, Lava Hound, pošto mislim da je dobra kartica, samo što ne znam da je koristim, ali i drugi tvrde da je loša, samo što ljudi ne ume da je koriste, tako da ćemo, da bi bilo dobro da je dobijemo. Princeza, Electro Wizard i Executionera kao epic kartu. Znači ljudi, mogli bi da krenemo, tako da, hajde, molim te. Znači dobijamo 2 epic, 27 rare. Idemo. Ok, 1620 golda. 1 rare. 3 rare, loše krenulo ljudi. 6 rare. 110 Elixir kolektor. Daj! I 3 garca, jao. A daj! Ok, sranje u chestu. Znači, ništa nismo dobili. Malo sam se izneverio ovaj clan chest. Ali nema veze, odigrat ćemo jedan battle s ovim dekom, tako da hajde da krenemo. Mada mogli bismo s ovim dekom. Ajde, ovaj dek sam napravio skoro, tako da ćemo njega probati. Idemo u battle. Iskreno, malo pre sam i rekao, razočarao sam se ovaj clan chest, ali nema veze, i drugi ništa ne dobiju, tako da ja sam dobio od, koliko ne znam, 3-4 clan chesta, dobio sam 2 puta Electro Wizarda, tako da hajde neću da gubim volju za ovime. Idemo ovako Hog Ridera i Zap, čekamo da li će baciti, opa. Ok, nećemo ništa tu baciti jer će on imati, neće imati više hita, idemo tako. Ok, loše krenulo ljudi, princ ne sme da udari, jao. Ok, zajebo nas je dosta, jao. Daj, molim te, ok, ima arrows, ima i ove ice spirite, što je stvarno sranje. Mislim da Goblin Barrel neće da uradi ništa jer on ima jebene strele, tako da, opa, Executioner, evo ga. Mnogo dobra kartica, nisam ju ovdje dobio, ali šta da radimo? Sparky, brate. Sad ćemo šta će da radimo, idemo ovako, tako, ovdje ću morati da bacim ovo, ok, odbranili smo se, tako je, mnogo dobro je ovo ispalo za sada. Da li da punim malo eliksire pa da idemo u kombo sa Freezom. Ajde idemo. Da li ima Skeleton Army beše? Ajde bacit ću Goblin Barrel. Nisam siguran. Ipak sam trebao da idem sa Freezom ljudi, zajebao sam se, mada sam mislio da ima Skeleton Army pa sam odustao od toga. Ode meni tower, nema tu šta, mislim da će otići i njegov. Au, kako nas je lik dobro ovdje izradio, ne veze. Kreće double elixir time, tako da ovaj tower ću sačuvati da idem fireballom, a ovaj idemo sa ovim pushom koji je samo za taj deck spreman. Evo ga, znači to je to, tu smo se pokazali dobri. Bravo. Ok, bacamo ovo, bacamo zep, ovo, tako, ekstra, jao. Ne daj mu da pukne, bravo, ekstra ljudi, ekstra. Sad bi trebali da, čekajte, shit. Ne. Ok, mislim da imamo rješenje za sve ovo. Tako. Gledaj ovo. Da li me neko zeza? Da li me neko zeza? Da ovoliko, ovo je za tebe radio. Jao.
Evo, mnogi nisu dobili ništa, ali... Eto, Baksus. Ali... Gledajte vi šta smo mi ovdje uradili, ne mogu da verujem, brate. Znači, ne mogu da verujem, koliko je ostalo? 13 i... Joj. Nema veze ljudi, to je bilo to za epizodu u nas, da vam se svidjelo, ako se ostavite like, share i subscribe i vidimo se u sljedećoj epizodi. Nažalost nismo dobili ništa, ali to je to, ćao.